Gde smo to mi? Uspeo sam. Skoro. Mi smo videli da postoji u Srbiji mobilni 3D i uspeli smo da ih dovedemo ovde. Znači danas imamo 3 projekcije, daju se Štrumfovi, daje se Turbo i daje se Wolverine. Vidim da je interesovanje i prošli put bilo velike za Štrumfove i zbog tog velikog interesovanja smo Štrumfove ponovili danas i tako je opet puna sala za Štrumfove. U novoj tehnologiji sa naočarima to se zaista izgleda fenomenalno. Ja svim našim sugrađanima koji nisu imali prilike da pogledaju 3D savjetim da dođu da pogledaju, to je jedan sasvim nova dimenzija filma i zaista je tehnika izvanredna. Pokušavat ćemo da bar jednom ili 2 puta mesečno imamo projekciju 3D, vidimo da se to deci jako dopada i jednostavno to je jedan skok i napredak što se tiče bioskopa u našem gradu. Spremite se, Vukovi. Imam tvrdu lobanju. Ja nemam lobanju. Upotrebite glavu. Treba. To je glavu.